Aleksandra, ali možeš da mi kažeš šta se desilo? Bukvalno je u sekundi se pojavila informacija, vest o tom dečku, ko je on, šta je? On je objavljivao slike i snimke, inače se ne je pojavilo ništa jer ja nisam planirala da se bavim ovim stvarima, planirala sam samo da se sklon iz mog života. Ali očigledno on nije bilo A ste vi bili zajedno, jeste? A koliko je to dugo trajalo? 2 meseca. Znam da smo te mi zvali iz Informera, kontaktirali. Ne dajem informaciju u privatnom životu, iskreno, smučilo mi se posle ovoga, tek neću davati. Ali, ništa se konkretno nije desilo, 3 dana mi je pretio samoubistvom, jer zvao me na video da mi pokazuje kako se ubija. I kako si ti reagovala u tom momentu? Kako sam reagovala? Prvi put sam odreagovala burno, išla sam da ga tražim sa kumom. I našli smo ga i pio neke tablete, drugi put imao pištolj kod sebe, te da puca sebi glavom. Drugi put, treći put danas, ja sam opet razgovarala sa njim, ja mu kažem da se smiri, da se leči, da će sve da bude dobro, čak sam mu našla lekara i sve, ali nije vredilo očigledno. Sve sam dala od sebe i on na kraju kaže da sam ga ja maltretirala psihički jer mu nisam davala da ide da kocka i da pravi. I on je sad tebi došao na vrata pre nego što si prijavila. Jeste, da sam išao da se obesim. I to mi je, to sam slikala i to mi je zvao me na video da me pokaže kako ću da se obesim. Ja sam njegovu mamu nazvala da se ja ne mešam. Jer mi je išao dosta svega, već drugi put pretio sam ubistvom. I treći put je hteo da se obesi. Danas zvala sam njegovu mamu, njegovu mama je zvala policiju i oni su došli, pošto on spavao ispred moje zgrade u kolima. I to je to. Kako si ti sada nakon svega? Nikako. Kako mogu da budem? Osjećam se ovo što je dobro, zato što sam ja tog momka jako zavoljela i mislila sam da nije takav stabilan, nisam znala da je nestabilan psihički. I sad se plašim iskreno za svoju bezbednost jer ne znam u besu šta može da uradi, evo šta je uradio, objavio je slike, snimke, sve naše privatne, jer neću da budem s njim, nisam htjela da pričam, možda s njim zvao me da izađem, ja sam se plašila da izađem, zato što sam znala da ne znam kom je stanje, nije psihički stabilan da bi ja mogla da izađem i da pričam normalno s njim, ja čas jedna priča, čas pričam i volim te, druga poruka je uništit ću te, i tako neke stvari. A Gini, posle te prve poruke, prednje? I onda mi je stiglo milijardu poruka od drugih devojaka šta je kome radio i sve nešto i onda je eto. A ti nisi alarmirala posle prve poruke, nego tek posle, da kažemo, trećeg dana? Ne, kad sam videla da je došao na vratima i znala sam da će me poganjati, došao na vratima, zvonio je lupo i posle je seo tamo na izašao je drug da vidi da li ima neko u hodniku, on je seo ispod vrata tamo na stepenicama i eto. A da li se bojiš da će se večeras možda pojaviti ovdje ili ispred tvojeg stana? Bio je opet sad kad smo mi došli ovdje, opet je bio tamo, zvonio je. Mama i drugarice su tamo i videli su da zvonio je milijardu puta zvonio. Tako da mnogo mi je žao što se sve ovo izdešavalo jer ja nisam uopšte u tom svetu, niti u tom... Ne znam šta bih ti rekla, više stvarno sam jako iscrpljena, umorna, već 3 dana ne spavam, jer gledala sam stvarno da mu pomognem da ga, i vodila sam ga da se leči kod psihijatra i ako ićemo daleko od svega ništa.